Užičani koji već decenijama žive u strahu od klizišta koje se nalazi u neposrednoj blizini njihovih kuća konačno će moći da odahnu. Grad je preduzeo neophodne korake kako bi se saniralo, a vlada Srbije obezbedila je sredstva za trajno rešavanje tog problema. Dragana Marković i njegovu porodicu nema mirnog sna, jer brdo koje nekada na desetine metara bilo udaljeno od njegove kuće, sada se potpuno prislonilo na njegov dom. Ovde je stalno život u strahu, kada će krenuti brdo. Strahovi su veliki. Noć se čuje, pogotovo u letnjem periodu, kad se sabija zemljište i suše, i čuje se pucanje, korenje. Kuća non stop pomalo na put, ono što kažu, pokazuju se te linije po zidovima. Kod je neko uzeo i kuću u suko. Više decenijski problem meštana užičkog naselja Koštica nadležni grada na Đetinji konačno će uspeti da reše, zahvaljujući pomoći države koja je preko Ministarstva građevinarstva obezbedila 110 miliona dinara, kao i neophodna geomehanička i geodetska ispitivanja. Mora se raditi na dve lokacije, u podnožju same ulice i u samoj ulici. Predviđeno je preko 500 metara šipova da se uradi, preko 500 kubika, odnosno betona, 100 tona armature koje je neophodno ugraditi da bi se saniralo kompletno ovo brdo. To klizište je jako ugrožavalo sve stambene objekte koje se nalaze na tom klizištu, ugrožavalo je vodovodnu mrežu, trafostanicu i regionalni put Užice Bajina Bašta. Očekujemo da će radovi na sanaciji klizišta krenuti, kao što smo i pričali u prethodnom periodu, u mesecu martu. Dugogodišnji problem klizišta biće trajno rešen zahvaljujući pomoći države koja je pored znanja uložila i ogromna finansijska sredstva kako bi mešteni grada na Đetinji konačno imali miran san.